kompromis je neminovnost. Čitava istorija do renesanse, do pojave protestantskog, holandskih majstora, do pojave protestantskog slikarstva je naručen, je kompromis. Piramida je kompromis, svaka crkva oslikana je kompromis, sve su to narudžbenice, svaki portret koji mi imamo, Gojin, Velasquezov, Rubensov, tu je teško odabrati koja slika nije naručena. I mislim da ne bi bilo loše kad bi mladi slikari malo to shvatali šta to znači. Mi smo danas u tom vremenu koje dozvoljava mnogo veće slobode i moderno slikarstvo je već potpuno slobodno od tih stega, mada su te stege nevidljive i onako svuda okolo. Znači, postoji taj kompromis, da li naslikati nekome portret ili da li zadovoljiti malo nečiju sujetu kroz neku sitnicu, ali je to nebitno u suštini. Komunikacija je danas brza, tako da ranije je trebalo kao otići do Pariza, videti slike impresionista, što je danas dovoljno otvoriti internet, pogledati televiziju i tako dalje. To danas ne predstavlja problem. Ja često kažem, moj deda je možda video 200 ili 300 slika u boji, u životu. Znači 200 slike i to kada je možda posetio crkvu i pogledao ikonostas. A danas naša ta memorija je kao ogromna. Ja svaki dan vidim toliko slika i toliko sam puno utisaka da je to fascinantno. Tako da danas i ta priča i to da umetnici onako malo teže dolaze do publike danas više nije toliko istinita. handed down through time, water turns to wine. Često sam nailazio na to da neki galerista kaže jednostavno, ja ne očekujem od tebe da ti budeš istorija umetnosti, nego ja očekujem da kada otvorim neki katalog zajedničke izložbe, da se to odmah vidi, to je taj umetnik ili ovaj umetnik. Jednostavno, dinamika ovog vremena je nametnula umetnicima da ne izađu iz kanona toga što rade i jako ih limitirala. To tržište, jednostavno ta tržišna ekonomija zahteva pečate, prepoznatljivosti i nikad niko nije bio uopšte optužen zato što reprodukuje tu jednu sliku u 100.000 primjeraka. To je bolest ovog vremena koja zahteva vrlo brzo da se identifikuje, da se prepozna i ljudi uživaju i osjećaju se sigurni kad kažu ovo je Philip Stark, ovo je Kartel kao kuća ili ovo je umetnik taj i taj Arman. Svi smo došli do toga da ne možemo više kupimo 5. frižider, 5. televizor, 5. air condition. Taj model potrošačkog društva polako je sad u svom zenitu i neminovno će da krene da se menja. A kako će to izgledati, to ne znam. Ali tog momenta kada ljudi prestanu da veruju da je toliko taj mentalitet novca dominantan, onda će malo, nemamo šta drugo, okrenut će se malo više kvalitetu i duhovnim vrednostima.
mogu kažem da se gadim ničega, nego me plaši to što mnogi od tih mladih umetnika totalno su bez ideja kako da izađu iz te pozicije koja nije dobra, svakako. Ljudi nemaju para, kupuju slike, ne postoji država koja institucija koja može kao ranije da pomogne nekim mladim autorima i oni nikako rešenje ne vide. S druge strane vide malo previše džipova, malo previše nekog lažnog glamora, sjaja i u medijima i svuda. I onda kažu, pa čekaj, ja sam promašio sve, mislim, ovo je besmisleno s čim se bavim. Ne što je besmisleno što neće moći da učestvuju u tom glamoru, nego besmisleno što neće imati šta da jedu. I eto, toga se kao gadim, kao toga se bojim i vidim da to ogorčenje nije dobro. Ne gledam puno televiziju, no gledam kao History Channel često i tako. Ima nekih jako dobrih emisija o umetnicima. Pa eto, kao tek tada čovjek shvati da skoro niko ne zna, recimo ne zna ni ko je bio papa, ni ko je vladao Italijom, ni koliko je vladara bilo u Italiji i tako dalje za vreme Leonarda, Michelangela i Da Vincija. Eto, kao samo to da kažem. Sećaju se samo te jedne male porodice i uticajne Medičija i to se njih sećaju zašto su bili mecene. Znači, kako god da imamo odnos prema umetnosti, ona ima mnogo veću društvenu dimenziju nego što to na prvi pogled izgleda. Kada je naša egzistencija ugrožena, nemamo vremena možda da se bavimo lepim stvarima, ali ta lepota ipak kao traže negde svoje mesto i dobija potvrdu kroz vreme.